to, ženo, imaš jake ruke. De malo niže, ufatilo me u križima, alaha mi, tu oko lopatici. A navuko s nogu ovo za križa, Jao, vidi divani, halo, prike, hej, gdje ste? Aj ti se malo bučkaj. Olo, ba, gdje ste, raja, vidi. Di si meni? Sad ste prike, gdje stip. Ženo, gdje je gore u predsjednički, gdje je bake ležao, gore moje prike, vidi mi, ste mi došli. Dobar me je, ba. Kako ti ste širić stoji? Šta će sad sam ono, ka barba, nemo, nisam kaže, ja. Ka nemo. Barba, znaš, jara, ne. Dobro ti stoji ovo, moram treći, baš ti dobro stoji. Dobro ćeš. Meho, da te pitam, di ti je onaj WC od kamenskog trpi? Če nima, hoj, samo vopra, hoj, vopra. Neka istovari se kako tri bao, jara. Dobro ti je vam onaj, baš ti je dobro. Hvala vama, jara. Ne bi ja mogu ništa bez vas, ništa. Pa šta ćeš, dobro, pa jesmo se potrudili onda, ali dobro je. Hvala ti, kažem ti, Jarane, hvala ti ko brata. Moram te pitat nešto, ali ozbiljno. Ozbiljno? Ozbiljno je ovo. Nemoj da je šupljak, bona, aj sidi popi. Ne, ozbiljno, dođi vamo, moram te nešto pitat. Ahoj, kaj tako? Hajde, Jarane, vi ću probaj malo domaće. Hajde, probaj. Reci. Slušaj, ovo je ozbiljno. Al fino ti ovdje, baš. Ovo sve njeno, je? Sve Jarane, jedan kroz jedan. Stvarno, žena ti top vidio je kuće, vidiš šta sve žena ima. Stvarno, ali sam te htio pitat, si ti nju ženi? Nisam, Jarane. Pila gužva dole u matičar. Šta pričaš ti? Gužva u matičar. Pa kaš mu te prešvrcali ima 2-3 mjeseca, koliko ima čovječe, ti još nisi to odradio, ti normalan. Pa vidi šta ima žena sve. Šta da te šutne sutra? Joj, pa ne znaš šta ti čekaš, treba to rješavati što prije. Pa znam, Jarane, ali... Ja nijem za kifle, pa. Ona mi da 20-30 kuna, ja cigara sebi kupi, ko lord živima. A ne ni za prsten. Ama bolan, daću ti ja prsten, šta ti je čovječe? Imam u torbi prsten, će mi trebao prodat, pa on nije imao para. Uzmi. 100%, šta da ti ga donese? Pa hoj donesu. Pa daću ti ga ja, evo sačekaj. Si okrara, niš, ti malo klekno, lezi, evo puno. Evo prsten, vidiš, srce, sve, gledaj. Kad prije? Jao, imaš šta i vidit, Jaran. Nema šta, daću ti ga, evo ti ga, eto. Hvala ti, prika, hvala ti, kuala, aho ti hvala. Nema šta čekaj, odmah večeras to, čovječe. Nema šta. Treba to malo svečano biti, znaš. Ne mogu ja tek tako. Ti znaš šta je svečano, pa zna ona šta je svečano, nek nam napravi večer ovo ono. To je to. Kako ću ja ono, trebam kleknuti, ali kako već? Nećeš kleknuti, to je izašlo iz mode. Sad ti u modi staviš, znaš, prsten, ono što će ona jest, znaš, staviš joj tanji, staviš joj hran. Onda ona jede, ugleda prsten, znaš šta je. U zombu da stavi. Jesu vaši. Pa dobro, Jara. Uš, kad ja kažem. Uš, ajde, hvala ti. Valja meni balančaša razgovora s tobom. Nek ne znam, nije ovi dal moša ovdje što se nagleda. Hajde, živi. Mene ti slušaj. Znaš kakvi u mene motani cigara ima. Hajde, donesu, hajde, ima u mene upaljač. Ono dole, jel? Ja, ima u mene upaljač. Evo. Ma mada mi se i ne puši, Jarane. Valja se bučiti. A ja sve čekam kaš me pitat, ali evo sačekat ću Matu da dođe. Hajde, možeš, hajde. Eno, Mate, Mate, tamo se kupat. Hajde, mačuni. Hajde, Jaran. Vidiš, Jaran, što sam na glavu naučio skakati. Znaš kako me Raja vamo zove? Mostarska lasta. Nemo za... Ozbilj. Ma meho se domaćio pravo. Hajde. Gledaj, Jarane, moj. Ali da, treba... Bitan ti je odraz, kažu. Gledaj. Haj, Jarane, valjao! Šta je to, meho? Pa koliko se ovdje nista učio skakati? Pa lasta, Jarane. Mostarska. Hajde, gledaj ovo.
Fino, nema ovako vremena u Livnu. Nema, kod nas, oblaču. Gladan sam. I ja sam. Više mi je šešir da je Livnu. Evo ga, prike moje, malo skuši. Jutro su ufačene, je nani. Nešto je. Zmaj. Zmaj nešto. Evo malo ala italijana, malo brbavica i špageta. Makaroni. Vič, probaj. A, makaroni, aha. Kako sam gladan. Gdje još nosi? Evo, prika moj, nemojte se pripast. Ovo je prvi put da vidite u životu. Malo škampi, vič, probaj. Debolan. Ne probaj. Šta je ovo? I ovo nemojte dirati, ovo mi je za ženu. Znaš. Ne probaj, pojesti. Šta je, kako se ovo jede? Ne mogu zubiš. Jebola, što radiš? Kako ću pojesti? Pa zagrizi. Cilog, jel? Ja. Prvda. Da vidi, da ću. Šta je ovo? Vidite, staj njoj da mi nešto. Ne! Šta sam radio? Prsten si pojeo. Kakav prsten? Stavio Meho da zaruči ovu svoju prsten, ona to trebala uzeti. Šta je sad u meni prsten? Prsten si pojeo. Jedan sam, šta ću sada? Idi Kenja. Kako ću Kenja? Idi Kenja. Ne mogu Kenja. Možeš, daćemo ti mlijeka ili nečega, daćemo da popiješ nešto, moraš sad, moraš, daj, ajde. Kada ću on ju zaručiti? Večeras, ajde. Jebuo ta prsten. Cjediljku jedna, treba da procijedimo, ajde. Mate, ide li? A, neće. Ma šta neće, mora, ajde bolan Kenja. Pa jebe, mate, ko je stavio prsten u škoj? Stisni bolan, ajde moraš to, da ne kažem šta. E, šta ga lamite? Voli ime šu. Mora Kenja, mate. Pa šta? Bolan, stisni jače malo. Šta ti navijaš za njega, jel? Proguto ti je prsten. Zjajan ful, jera je. Proguto ti je prsten. Ajde, mate, ajde. Ozbiljno ti je proguto prsten stavio za uškoj kom pojeo. Šta bala? Ozbiljno ti govorim, ajde mate, ajde idio. Mate, ajde stisni malo, ej! Ajde mali, imaš upak, nema ga ljeve čuva mater, bojim. Moraš, ajde, moraš, ajde, stisni malo. Ajde, ajde, daj sve od sebe. Ne, mlijekama ne smala, mali. Mlijekama, mlijekama, može, ajde, ajde požuri. Evo sad će mlijeko me evo donit, ajde. Ajde ljeve čuva mater, bojim, šta je, pa ko je stavio prste ruškovići da bojim? Evo, daj, daj. Ajde, otvori. Daj mi, jeba ću vam, A što smrdi! Ajde, bolan, ajde. Samo ga operi kad izađe, operi ga. I ruke operi. Ajde, stisni. Ajde. Ajde, evo izlazi. Proburljaj sad tamo, proburljaj. Jesi li? Ajde, operi ruke. Jesam. I prsten operi. O, sam me znovu me oblio, jarane, jugre, otvilu. Sam znovu me oblio. Jeba ću vam mati, jer koje prste je stavio? Ja ga dirat neću, meni ko tvoje prste, uzmi ga ti. Što s prste je stavio u školjku, Bog te ne ubio. Evo sad čekaj, daj školjku jednu pa... Trebaš sam flaster dole staviti, čepi malo čepića, juri. Da, ajde. Jesi ga dezinficirao ja? Nisam, a bježi. Daj, jer ti mi je ona školjka. Doktor. Ženica, ali to malo surfaš? Šta ima? Opet lažu nešto, ja? Standardno. Nego, znaš ti da tebe Meho voli najviše na svijetu? A znam. Volim te, ženo moja ko japrak. A znam ja tebe. Što ti kažeš ovdje sarma. Mi kaže u Bosni japrak. Stvarno mi je lipo ono sa tobom ono... Šta nikad u životu nisam doživio, s tobom sam doživio, znaš? Pa nešto ja kontuo da se mi uzmemo, znaš malo? A? Šta misliš? Može. Ajde bit ćeš prstena bona. 3 godine sam štedio za ovu. Vič, e. Kako je lijep. Ajde, vidi. Šta misliš? Pa čuje se. Pa mora se čut, malo do školjke, znaš. Jel? Ja.
Znači, pristaješ, pristaješ. A pristajem? Pa tvoja Bora, pa tvoja Meha te ne da nikomi. U, vidi što je rečala, halo, Jok, vodit će tebe Meho na kuprije sam razmijan. Eto, Meha! Meha se zmeni. Što je tebi, Jok? Pristitam, to, svaka čast, to, ono, što si me nagovorio, hvala ti. Pa, šta ću, vada, dobro je, dobro je sad. Vas dva, par, ne par, do tri. Ko će onaj kumbit? Evo dogovorit ćemo se, hvala, ej, treba ovo proslat, tamo piti, jel. Gdje treba, što si ti vepan, jel, pa tako ustao. Hajde, hajde, prolistu, prolistu. Hajde, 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 ženo, debalo još iznesi, kruva fali. O, hliba, joj, kruva. Jarane, polako, priko grani, znaš, oči, ima balansada, migranti se javili. Čuva ženu, čuva. Čuva će ona mene, pa to je duša moja. Ja. Evo da te pitam, ćeš pravi svatbu ovdje ili gore? Kod naš? Šta ću gore, jedva se riješio. Ba, imam ja ovdje frajera jednog iz Zenice. Restoran drži Papar Grill. A vi ćeš ti šta je to bada? Dođem opet vamo. Obavezno, i čuvajte se preko grani. Ja ću biti crnogorski kum. Ma bit ćeš ti kad ne reće, haj mrš tamo, vrat se u Bosnu. E, uzao sam ti šešir ovaj. Neka si ovo, e, u. Hajde, poselanite mi gore. Aj. Ako želite vidjeti svadbu Mehe i mene, pretplatite se na kanal Jure i Mate. Sve vidjamo. Razbalaj ti to. Ma još na vrijeme.